Ja sebi jedan tako iskrivio, će se zabacuješ sad? A? Hoće sad da zabacuješ? A hoću, nego gledam odakle ću. Čekaj da izvučem ivu jer sam ga ja malo desno bacio sad. Brzo ću izvaditi. Jeste li? Bravo, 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 bravo. Bravo, daj kočnicu odmah. Bravo. Čupaj, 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 čupa
Nemoj baš toliko da ne pokriš šta. Ovo je trupina, sirovina, 100%. Kratka. Ne znam. A? Na koliko ti je kožica? A nemam pojma. Ma brate, evo dok, skoro do kraja, ajmo, verovatno je na 7-8 kila. A 6. Ali njegov tvor, ja nisam bar... Nija, pa ga ni ne smijem ja. Pusti ga, neka se umara, slovo. Vadi ga, vadi ga pomalo. A? Vadi ga, vadi. Ajde, dođi ovamo. Dođi polako. Imaš i ono veliku kuku. Pa na treće, četvrto povlačenje. Jedno, ma nema to veze, on sad na sve živo. Ajde.
dobar, da? Sad samo pazi gdje će da krene, levo ili desno. Ali je tu pri površini, je gore. Neka ga sad, pusti ga. Nema veze, brate.